šta je to energija, uvjerenje u stvari da smo u nekom nedostatku ili siromaštvu ili šta god, a što bi bila s druge strane energija obilja, energija pozitive, kako se Da, postaviti? da, apsolutno. Najveći problem kod ljudi u ovom fizičkom svetu je novac. Znači, tako smo nekako naučeni i tako smo formirali, usvojili ta neka uverenja da novca nema i da ga nikad nema dovoljno. I to uopšte nema veze sa tim koliko neko zaista ima novca na svom računu, jer i ljudi koji imaju novac mogu da žive u tom osjećaju da nemaju dovoljno. I nikad dovoljno. A to je samo jedna iluzija, jedno uverenje prosto. I šta onda? Ljudi, znači, žive u tom uverenju da nema dovoljno i stalno osjećaju taj nedostatak novca nedostatak o kome sam pričao. Znači, žive u nedostatku i pokušavaju iz tog osjećaja nedostatka, iz te energije, da stvore nešto, da naprave neki novac, najčešće da zarade. To im je onako glavni način, ja ne znam ko nas je tome naučio ikada, da je jedini način da imaš novac tako što ćeš mukotrpno da radiš i da radiš ceo dan i da radiš 3 posla da bi zaslužio i zaradio novac. To je najveća iluzija u kojoj ljudi žive. I mogu slobodno da kažem najveća glupost. I ja želim da ljude osvestim da to nije, ne da nije jedini put, nego da to uopšte nije put ka srećnom životu, jer ćete se pre ili kasnije razboleti. Znači, to nije način. Kada znamo da smo mi ta univerzalna životna energija i da ona čini nas, da smo to mi, da imamo istu tu moć stvaranja i kreiranja svega, kako onda uopšte možete da pomislite da postoji nedostatak novca, bilo čega? Pojam nedostatka je najveća iluzija u kojoj ljudi žive. Znači, nedostatak bilo čega, i zdravlja, i ljubavi, i novca, i ne znam, uspeha, šta god da ljudi žele, a osjećaju nedostatak, molim vas, osvestite se i probudite se, živite u iluziji, ne postoji nedostatak. Postoji samo obilje svega. Jer to obilje nastaje, to obilje nastaje upravo iz te životne energije. Ona je neograničena, ona ne može da nestane, ne može da nedostaje. Kada to znate, onda stvarno možete da se osvestite da je uvek samo obilje, a to što ga vi ne živite u tom nekom trenutku, znači da imate uverenja koja vam blokiraju da aktivirate tu energiju obilja i da aktivirate tu energiju toga što želite. I upravo na tom mestu je fenomenalni značaj PEAT metoda koje radim sa ljudima, da se promene ta uverenja. Jednostavno, uverenja su programi po kojima mi funkcionišemo, kao kompjuteri, bukvalno. Znači, programirani smo po tom uverenju i tako živimo. To je naša istina. Van toga, za nas ništa nije istina. I što je najgore, ta uverenja su ograničavajuća. Znači, to ne možeš, to nije moguće, to nije za tebe, moraš da zaslužiš i ko zna, nisam dovoljno vredna, dobra, ne zaslužujem, u razne gluposti ljudi veruju. Znači, ja sada već sa toliko puno ljudi radim individualno i stvarno ljudi veruju u takve iluzije i tako žive. Jednostavno nisu svesni da tim verovanjem u gluposti oni kreiraju svoj život i svoje iskustva i žive teško. Tako da, obilje je jedino što je istina i što postoji u ovom univerzumu. Znači, i nema to je za mene, a to nije za tebe, to ja nisam, to je za neke druge, podjednako je dostupno svakome. I onom beskućniku i onom milioneru. Podjednako. I zato ja imam super video na TikToku gde sam stavio onako baš jedan naslov da je siromaštvo nasledna bolest. Zanimljivo. Koliko hejtera, koliko... Mogu misliti. Ne puno, ali znaš, onda shvatiš zapravo da te neke negativne komentare stavljaju ljudi koji verovatno žive siromašno i onda sam ih tačno tamo gde ih boli,
A to jeste poenta. Jer kako probuditi ljude ako mu malo ne staviš prst u ranu? Bar malo. Apsolutno, apsolutno. Zato što ljudi vole živjeti u toj ulozi žrtve. Razbija se im balun, taj bubble žrtve, nije on kriv što je siromašan, jel? Nego to je to tako. Okolnosti, država. Čača, mater, država, stric, ovo, ono, razumiješ? Sve samo da nisam ja.